Kada vidim cenu nekih veza oko mene, koji su parovi morali da plate i plaćaju, nekad sam srećan što sam sam. Nijedna ucena, nijedna pretnja, ništa, ni nalik na to. Lepo je voleti, ali pod tim voleti nekad znači smanjiti sebe na meru koja odgovara onom drugom i ugađati, beskrajno ugađati, da slučajno ne pomisli možda da i nije baš sve tako. Nekad mi je žao samo jednog što nemam dece, a sve te moje velike neostvarene ljubavi, kada ih gledam danas kako žive, razmišljaju, koga šetaju i ko ih šeta, o ne, nije to moj život. Ne želim ni za jednom, iako sam za svakom u nekom trenutku žalio. Šta je znalo srce tada osim da želi? Ali kada dođe red na glavu, shvati koliko je bilo u zabludi. Neretko se javlja taj osjećaj da bismo nekome da se obećamo za sva vremena, zavedeni prvim utiskom, nesvesni svega onoga između, što se dešava između dvoje koji tek treba da se upoznaju, i onda uvek ista provalija u koju se upada zbog različitih interesovanja, potreba. Često se tešimo da još uvek nismo sreli sebi slične. A šta ako nam niko nije sličan? A ne želimo nikoga da prilagođavamo sebi, nego bi da živimo svoju slobodu i da pustimo nekoga da živi. Zato smo sami, ali i u toj samoći ima nečeg posebnog. Niko nam nije oduzeo pravo na sebe, niti smo mi nekome oduzeli. I kada budemo u vezi, to će biti ličnost, a ne neko ko će da se nakači na nas, očekujući da poništimo svoj život, svoje sve. Zarad čega? Zarad ljubavi, koja se samo tako zove, dok je u stvari nešto sasvim drugo. A cena je da izgubimo sebe, da bismo bili sa nekim. Neka hvala. Može i ovako, dok se ne pojavi neko koga ćemo stvarno poželeti da pustimo u naše sve i ko će nam zadržati pažnju mnogo duže od jedne ili dve neprespavane noći.